Ovih vrelih julskih dana neprestano slušamo savete i apele lekara da se nikud ne izlazi iz kuće i ne kreće na put bez flašice sa vodom. Naša ekipa je izašla napolje na blizu 40 stepeni da proveri i istraži da li naši sugrađani imaju neku drugu mogućnost osim ulaska u prodavnicu da se negde napiju hladne vode i da se osveže. U Staroj Pazovi, kao i u ostalim mestima, nekad su javne česme bile na svim većim raskrsnicama. Mnoge su sada uklonjene, ali na nekim mestima još se mogu videti ostaci okrnjenih objekata koji žednom prolazniku ne pružaju mogućnost osveženja. Na samom centru Stare Pazove prostor oko česme je uređen i sa jedne strane se nalazi slavina koja je u funkciji i u vreme našeg snimanja otkrivamo da vode ima. Na česmi u Kertizu u Staroj Pazovi zatičemo dosta sugrađana. U Kertisu je predivna i toliko je sad ovih dana pročišćena i osvežava, toliko je bistra, lepa, sveža, hladna, da je čist, baš ono najbolja piti odavde. Svaki dan ovo je bolje nego kupovna, ima bolji ukus i miris i sve ove organoleptičke osobine koje vode kupovne nemaju. Svaki dan dolaze u bilo koje vreme doba dana i noći, tako da stalno ima ljudi. I ujutru i uveče. Ja sam ovde do 8 sati i u 8 sati dolaze sipaju i kad krenem isto bude ljudi, tako da to je to. Kažu da je ova voda odlična za piće? Kažu. Ja je ne pijem, tako da to je to. A što? Ima mi čudan ukus. Oseti se na sumpor i ne mogu da je pijem. Svaki drugi dan dođemo ovde po vodu i ova voda u Staroj Pazovi je najbolja ovde. Ne samo Staroj Pazovi, nego okolina. Ova gradska jeste dobra, ali nije to to. U Vojki je u upotrebi 6 javnih česmi i ispravnost vode se redovno kontroliše jer se Vojčani snabdevaju svakodnevno vodom na ovaj način. Deca se pored njih također zaustavljaju da se okrepe, ali i igraju. Voda je potrebna i životinjama kako bi preživele ove vrućine i zato su svakodnevni apeli da se postavljaju posude sa vodom za pse i mačke na ulicama, a naša kamera beleži jako malo ovakvih primjera. Nažalost, u Staroj Pazovi ponovo ne radi ni fontana u samom centru, a one koja je bila jedno kratko vreme u parku, malo ko se već i seća. Po ovom pitanju srećniji su Novopazovčani jer žubor vode sa nove fontane i prskanje privlači najviše decu, ali i odrasle. Ipak ova voda nije za piće, što je i naznačeno pored. I zato da vam ne bude teško, da utolite žeć u ovim vrelim danima, uvek nosite flašicu sa nedragocenijom tečnošću jer nikad se ne zna. Možda zatreba i nekom pored vas.